Predsednica Skupštine opštine Topola sazvala je petu vanrednu sednicu Skupštine opštine za 23. decembar sa početkom od 16 časova. Za ovu sednicu predložen je dnevni red sačinjen od tri tačke. Pred odbornicima će se naći predlog za razrešenje direktora javno-komunalno-stambenog preduzeća Topola i imenovanje VD direktora kao i razrešenje predsednika nadzornog odbora ovog preduzeća i imenovanje predsednika istog. Razmatraće se godišnji program poslovanja javno-komunalno-stambenog preduzeća za sledeću godinu. Sednica će se održati u sali Skupštine opštine na drugom spratu.